A polovija sam tastatura ili monitor njoj. A rekao sam ti, ako budi zjančano, a kao on se briše? Ne može ovo! Sure, ne možeš da gubiš nijedno. Ne se iskovalo ovo sezone. Ti što hoćeš od sebe? Baba Booey, Baba Baba Booey, Baba Baba Booey, Baba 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 Booey, Baba Baba Booey. Ne zaboravite da lupite sabe like i uživajte u videu. Ljudi, ovo što sam prvo hteo da uradim jeste da procenim tačnu vrednost akaunta koji sam platio 3 evra. I to sam uradio ovako. Znači, imamo ovaj TechDL akaunt. Taj akaunt vredi 20 evra samo zbog ovog Dance. A ja taj Dance imam na onom akauntu kojom sam dao Marko FX-u. Ali Marko FX nije uzeo taj akaunt. Zato što nije znao šta da radi sa akauntom. Jer je mutav. Već je uzeo Discord Nitro. Uraz, znači, akaunt sa Ariel Assault Trooperom košta 350 evra. Svašta, Bože me ti sad čuvaj za klon. Akaunt sa Floss emotom košta 50 evra. Znači, ja ću sad na osnovu ovog sajta, na osnovu ovih cifara, ja ću da izračunam koliko košta onaj akaunt koji sam uzeo. E sad, taj lik što mi je prodao akaunt, zna šifru i e-mail od akaunta. I sad ćemo da odemo na Instagram da vidimo da li je promenio šifru, okej? Okay? Samo znači ja i on smo znali šifru i e-mail i to je to. Znači, ja sam zaboravio da promenim šifru, jer sam zaboravio i da imam taj akaunt. A ja sam sad setio da imam taj akaunt. Okej, ljudi, sad ćemo da proverimo da li je čovjek obrisao akaunt ili nije. Login! Molim vas, recite nam kad ste rođeni. Ne znam to. Ne znam to. Okej, ljudi, ušli smo na akaunt. To je dobro. Čovjek nas nije skemao. Poza njega. Je li to taj akaunt? Jest! Znači... Prvo ćemo da izračunamo koliko koštaju dance-ovi. A pazite, skinova nema puno. 18 skinova, tako nešto, ljudi. Znači, prvo Tidy emote košta 16 evra. Sad ćemo da vidimo da li imamo Tidy. Imamo! Dobro, TechDL imamo, okej. Okay. Koliko koštaju Tidy i TechDL? Ajmo da vidimo. TechDL košta 20 evra, okej. Okay. 36 evra za sad. A PonyUp, okej, okay, imamo taj PonyUp, okej. Okay. Znači, PonyUp 11 evra, okej, okay, idemo dalje. 47 evra za sad. Ajde! Floss, najskuplji emote od čak 50 evra. Da li ga imamo? Nemamo ga vrs. Nema veze, ljudi. Ali zato imamo Orange Juice. 16 evra. Plus 16. 63 evra za sad. Na osnovu Dance-ova akaunt vredi 60 evra. Nisam imao pojma šta da radim sa ovim nalogom, pa mi je palo na pamet da organizujem jedan i jedan meč i da pobednik dobije nalog i pogledajte koju dvojicu sam odabrao. Okej, okay, Marko FX je tu. I Šušlama mi se sad javio. Lepo, društvance. Ja sam mislio da njih dvoje spojim. Da oni igraju jedan i jedan. Akaunt. Ako bude nerešeno, onda brišem akaunt. Alo! Alo, Digiboss! E, slušaj, da li želiš da igraš sa Markom FX-om 1 na 1 i ako pobediš dobiješ akaunt od 60 evra? O, može. Biće 10 rundi. No, mora biti neparno, brate. A sad ću ti reći zašto je parno. Zašto? Da bi moglo da bude izjednačeno. Ako bude bilo izjednačeno, brišem akaunt. Onda, ako bude jednako, ja ću pušiti Marku da me ubijete to. Nemoj to da radiš, jer onda ću ga obrisati. 100%, okej? Okay? Znači, tebi sam sad to rekao, njemu neću reći. E, igraš 1 na 1 sa Šušlamu, možeš? Slušaj, ko pobedi dobija akaunt brz. Od čega? Od 60 evra. Ako osnovi tamo taj akaunt, ja, no? Gdješ mi, brate, uzeš mi igricu 10 evra, fazan. Možeš. Mele, nisam, zaboravio sam 37. 8. mart. Srećen tebi 19. mart, brz. Hvala pun. To je dan lezbača. Znači, ljudi, ova dva čobanica sada se zagreju, ja ću malo se umešam, zato što da ne. Čekaj, braću, koja je ova sezona, jebote? Dva! Volim te ja. Mrz! Jebem te ja. Mrz! Marko, si ti drogirana žaba? To ovo je pita šta će, jao! E, mrlan je u šobrok, smali! Pitak sam, mrlan. Sad si ovaj! Sad si! Pa sad si da ne gledajte, jao! Pa umreću, zovem je, brz! Aaaa! Dođi! Alo! A što ste gledali? Eto ti na! Znači igrate 10 rundi. Krenite! Igraj! Ne! Mama! 1-0 za Marka. Mrlo što tede, spajke. Laki daru! Mamu. O, moguće! 1-1! Marko, volim te najviš. Vaš odgovor je... Lažan. Šta? Ja. Ja, Marko! Pa niste treba primiti full damage. Da, niste treba primiti full damage, ali primio si ga. Kad ne mogu da prođem kroz glupavi prozor,
NE! 2-2, nerešeno za sad. Velika beba. Opa! Oh, 3-2 za Marka. Pa neću ovo, igra Marko, koristi čitove, brate, mi svaki metak me pogodi, mrtvi, mrtvi. Ne može ovo! Nije fora, brate, ovako, igra Marko, sam kampi. Dva hjata mu ostalo, alo, Marko. Ne mogu, brate, ne mogu. 5-2 za Marka, ne može se presmrniti. Opa! O ne! 6-2 za Marka. Marko je pobedio. Jesam li ja? Da. Šušulama te je pustio, Marko. Nije. Jest. Kako znaš? Zato što mi je rekao. Zato što sam ja rekao, ako će da bude izjednačeno, ja ću da obršim akaunt. I šta sad ne kontam? Pa niste, ja ste da giftam to što si stražio, a akaunt ću da obršim. Sad kažem da sam ga ja pustio tih posljednjih rundi. Kako ti me ti pustio kad imaš više bodova mene? Nema logike. Sad da vidimo, a sad po navodnicima ne me pušta ti. Aj sad da vidim. Šta da vidiš sad? Pa ajde, evo, ako je po navodnicima me pušta, aj sad da vidim da li može. A što sad? Što nismo to odli? Pa ne razumijem kako me pušta, mislim. Lepo, znaš kako. Pa rekao sam ti, ako bude izjednačeno, akaunt se briše. Pa ne može da bude. Pa može da bude, 10 rundi, 5-5 možda bude. I šta ćemo sad, kaj sad? Sad vidim sa bakom cepa rakiju. Onaj, bako, Pires Kičić je jedan u akaunt od 60 evra. Mama moja. Problem je bio u tome što je bak cepa rakiju znao da Šušlama loše igra Fortnite, pa je namarno odabrao njega kako bi dobio akaunt. Ali to ne bi bilo fair, pa je umjesto toga igrao protiv Marka. Evo ti ga na. Znači ljudi, bak cepa rakiju protiv Marka FX. Da li ste spremni? Pa malo nešto me srbe jaja, ali nemaš. Marko, nemoj ga pustiš ni slučajno. Inače niko ništa neće dobiti. Aj, tresu mi se ruke, dajem ti. Jo, ima kuckanje, ima kuckanje. Ma ima sve bre. Vrlo, baka vodi 1-0. Bako, si igrao. Gde si igrao? Gledao sad. Gde si pašao? Marko, ti sprdaš što si ozbiljan? Ne znam da te. A što, nemoj da jedeš dok igraš, alo. Ja ti kažem, niko neće dobiti ništa brz. Pička ti mati na tvoj hardaj. Jedan health imam, Marko, jedan health. Ko ima jedan health? 3-0 za bak. Dobro bre, kako ne možeš da gubiš nijednom. Ti si osvojio sad tih 10 eur što treba ti giftem i boli te dupe. Igre, brate, ko da nećeš dobiti. Igra! Dobro, evo, sad ću... Ode, nekaj, stani, polavio sam tastaturu! Jeno, kako ima kacu, šta je ovo, šuši! Ajde, pič! Pa polavio sam tastaturu, evo i monitor mi, jebeli mam. I mrlo to je video i sve nam. A eto kad si gdje bio, jel ne? Gdje mi je sad tab dugme otišlo, jedem li ti? Tamo, u dnevnu sobu, beži mrlo, evo! Sad sam sjepo! Jo, mrle, jo, ću tu mrtvi, majke mi. 4-0, gubi Marko FX. Bravo. Ovo nije fair, 5-0. Sad ideš proti mene, bako. Ako ti sad 5 puta ubijem, onda je nerešeno. Hiluj se, čobane. Čuti! Ali je dosta dao. Izgubio si. To je to, brat, dobiješ akaunt. Prvo ću da ti pokažem akaunt, možeš? Ako si ima nešto zajebo, joj! Ljudi, htio sam trolujem baku i ušao sam na Google da tražim fake akaunt, odnosno da nađem neki video od nekog lošeg akaunta i da mu kažem da je to akaunt koji treba da mu dam. Jesi ođeo na akaunt? A, jes. I? Pa dobar je. Pa dobar je. Kako je neko sran. Evo akaunt, brat. Halo. Share your screen, evo ga. Znači, imaš ove, ne znam šta je ovo, brate. Neko govno. Mre, znaš kako bi ti je... Glavaj. Šta kažeš na ovom? Mre, to je od prej 15 godina, nemaš mene da zavljavaš. Na red 2 godine. My Fort account showcase. Ima dva lajka, evo lajko i žao mi ga. Ma, maži to. Šta hoćeš prvo da vidiš? Prvo pikeks. Pikeks? Pa šta je to? Šta? Ne šta iz koja je ovo sezona? Sezon 4. Dobro, dalje. Ovo, sezona 3. Daj skinove da idem, to mi najbitnije. Da, ovo niko nema, ovo. Skinovi. Čekaj bre. Pa ja znam ovaj akaunt. Ovo je onaj tvoj akaunt.
kad si ga bio kupio za ne znam nija koliko. I da vidimo dance-ove. Tek dijelimo. Tidy, orange juice. Šta kažeš? Pa dobar je. Ha, koja je reakcija, brate mili, ovo je katastrofa. Očekivao sam više, brate, ja sam očekivao. Šta si očekivao Renegade Tradera, brate? Ti si rekao da je kao 60 evra. Tako je. Ti si to platio 60 evra. Ja sam platio 3. Možeš, daj akaunt. Pa rekao si da nećeš, šta sad? Dobro, ajde, hoću. Jebote ga na...